Ovde ćemo sada uraditi jednu vežbu u kojoj ćemo pokušati da nacrtamo ovaj neki predmet, u stvari ovaj tehnički crtež. Znači ovo ovde je samo skica, urađena slobodnom rukom, mere nisu precizne, ali znači ovako nekako bi trebalo da izgleda vaš predmet, da se jasno vide debele linije konture predmeta i da se jasno vide tanke linije od kota, odnosno od mera. Kao što vidimo, ovaj naš predmet je dugačak 125 mm, a širok je 75 mm. I najbolje će biti da krenemo od crtamo jedan pravougaonik ovako. Evo vidite, tako, sa ovim dimenzijama. Dužina 125, širina 75 mm. Evo ja sam povukao već jednu liniju. To će mi biti ova ovde linija. I recimo, odavde negde ću početi da radim. To će mi biti ovaj ovde početak. Bitno je sad ovde na početku da napravimo pravougao. Pravougao, znači ovde mora biti pravougao. Taj pravougao možemo napraviti na dva načina. Možemo ovako, ako imate isti ovakav trougao, znači prislonite ovu ivicu unutrašnju od trougla uz ovu liniju i povučete onda ovde liniju lepo i dobit ćete pravougao. To je veoma važno da ne bi vaš predmet bio kriv. Ovako, ovako kriv, znači zbog toga je to važno. To je jedan način. Ako nemate ovakav trougao, onda uzmete drugi neki trougao koji imate, njegovu najdužu stranu prislonite uz vašu liniju, uzmete drugi lenjer ili drugi trougao i prislonite ovako uz njega. A onda polako okrenete ovaj vaš trougao i otklizate recimo do ove tačke koju sam malo pre označio. I sada povučete ovde liniju. I primetite da crtam sve sa tankim linijama. I sve ću crtam sa tankim linijama i samo ću na kraju da podebljavam ono što mi bude trebalo. Znači sada sam ovde dobio pravi ugao. Još jednom. Znači pravi ugao može da se dobije na ovaj način. Prosto, ako imate ovakav trougao, znači prislonite ovu ivicu uz liniju i ovde povučete liniju i dobili ste pravi ugao. To je jedan način. Drugi način je ovako. Uzmete trougao i njegovu najdužu ovu stranicu prislonite uz vašu liniju. Neki drugi lenjer prislonite uz vaš trougao ovako, a onda vaš trougao polako okrenete ovako i evo, sad možete ovde da povučete pravi ugao, ovde pravi ugao, ovde pravi ugao. To je to. Idemo dalje. Pošto treba da napravimo pravougaonik, dimenzija 125 i 75, uradit ćemo sledeće. Merimo ovde 125. Na jednom kraju obeležimo, idemo gore, merimo 125, obeležimo i povučemo tanku liniju. Znači merili smo na dva mesta, na jednom mestu i na drugom mestu, na jednom kraju, dole i gore. Ovo smo uradili zato da bi ove dve linije bile paralelne. Merenje na dva mesta obezbeđuje paralelnost. Sada ćemo isto da uradimo za visinu. Visina je 75. Idemo na jednom kraju, možemo i ovde van, ovako, odmerimo 75 i na drugom kraju 75 i povučemo tanku liniju. Evo ovako, dobili smo ovaj naš pravougaonik. Možemo sada već da podebljamo recimo ovu liniju ovde. I možemo ovu liniju da podebljamo. Da bi nam bilo lakše da pratimo šta se dalje dešava. Imamo ovu liniju 40. Hajde da odmerimo 40 i da podebljamo odmah tih 4 cm. Evo ovde je 4 cm. I to možemo da podebljamo. Tako. Ovo ovde je 30. Možemo i to da podebljamo. Odmerimo, tako, obeležimo i podebljamo. Sada ćemo recimo da nacrtamo ovu linijicu ovde. Znači, ova linija je 30, pošto ova linija ovako,
ovde mora da bude paralelna sa ovom linijom. Znači treba nam ovde negde još da odmerimo 30, bilo gde. Evo ovde recimo, 30, tačkica, mala tačkica, i ovo prethodno što sam odmerio, malo pre, evo ovde, namestim lepo lenjer i povučem tanku liniju. Znači to je linija na kojoj se nalazi ova linija. E sad ćemo da vidimo koliko je ova linija dugačka, pošto ne piše na crtežu koliko je dugačka, ali mi imamo ovo, je 125 i ovu meru 75, to je znači ovo ovde. Znači ovo je razlika od te dve mere, od 125 do 75, to je od 75 do 125 ima 50. Znači ovo je dugačko 5 cm, odnosno 50 mm i to ćemo i da uradimo. Znači ovde, evo ga, to je 5 cm i podebljamo. I dobio sam ovu crvenu tačku. Sada ćemo da uradimo ovu liniju, vertikalnu. Po istom principu, ovde smo već odmerili 40, sad ćemo ovde dole negde da odmerimo 40. Evo recimo ovde, stavimo jednu tačkicu, malu. Vidite kako su moje tačkice male, znači ne vide se iz aviona. I povučemo ovde tanku liniju. Opet, ne znamo koliko je dugačka ova linija, ali predmet je širok 75, a ovo ovde je 55. Evo. Znači ovo parče ovde je razlika, 75 manje 55, to je 20. Idemo da odmerimo 20. Evo ga. Tako. I podebljamo. To je to. I vidite, sad smo dobili praktično ovu crvenu tačku i dobili smo ovu crvenu tačku. Znači kosinu kad crtate, nju ne znate koliko je dugačka, ali znate, uvek nacrtate početnu i krajnju tačku kosine i onda samo te dve tačke spojite i dobili ste kosinu. Evo. To je kosina. Sad smo nacrtali naš crtež. Ove pomoćne linije nećemo da brišemo za sada. Trebamo još da unesemo ove kote što imamo. Vidite kako sam ovde ostavio ove duže linije. Rekli smo da ova ovde kota treba da bude udaljena od predmeta oko 1 cm. Evo, recimo tu negde da lupim tačkicu, 1 cm. E, ovako. Nemojte ovako, to je krivo, nije paralelno. Znači, trudite se da bude paralelno. I idem od pomoćne do druge pomoćne kotne linije. Tako, dodam ovde strelicu. I dodam ovde strelicu. I na sredini napišem broj 125. I odmah ovo ovde obrišem, dugačko je, ne treba da bude toliko dugačko. Ovo je dovoljno, znači jedno 2-3 mm. I ovde isto polako obrišem. Tako. E, ova kota je dobra. Idemo na kotu 75. Ovde je malo fali. Pa ću da produžim. Ovo. Tako. I opet ću da odmerim 1 cm. Tako. I sada ću da povučem ovde glavnu kotnu liniju. I vidite kako su tanke linije. Lepo se razlikuje predmet od kota. Sa ove strane moram da pišem, znači ovako, 75. I opet moram ovo da skratim. Tako. I ovde, tako. To je u redu. Sada ćemo da uradimo gore u kotu 40 ovde. Moram da produžim malo ovo ovde. Znači vodite računa kad produžavate da to lepo uradite. Vidite kako sam prislonio lenjer uz liniju. Znači ne radim ovako neko produžavanje, ovako kako vi umete, nego lepo prislonim uz liniju i produžim ovo gore. E, opet nam treba ovde taj 1 cm rastojanja. To je tu. Tako. I ajde, može i ovako. Evo ovde. Tako. Dodamo ovde strelice. Strelice. Ovde ću da obrišem. Ovu neću da diram, pošto mi treba još druga kota. E sad imam kotu 75. Aha, prvo da napišem ovde 40. Imamo ovu kotu 75. Znači, od ove linije, još centimetar gore. Tako. I namestim se i gledam da lenjir stoji paralelno sa ovom linijom. Evo ga. Znači ne da bude ovako nešto krivo ili ovako, nego to. I imamo
Ops, malo sam pogrešio. Znači ne idemo dohle, nego trebamo do ovde da idemo. Pošto je ovo 5 cm, ajde ovde ćemo da odmerimo negde 5 cm. Tako. I sad ćemo kroz ovu tačku i ovu malu tačkicu da povučemo ovako liniju. E, tako. Znači ovo je nepotrebno. Tako. Sad mogu i ovo malo da obrišem. Tako. Ovdje ćemo da dodamo strelicu. Strelica 75. Ostaje nam još ove dve kote 30. Ovdje moram da povučem tanku linijicu, jedno centimetar i po. I opet da odmerim. Ovo mi je sad dugačko. Da odmerim ovdje 1 cm, tako. I da nacrtam. Evo je. Tako. Ovo ovdje da skratimo, ovo neće markiramo. I još ovdje da odmerimo 1 cm. Tako. I još jednom. Lepo vodite računa da trougao stoji paralelno sa ovom linijom. Tako. Ovo opet sam pogrešio, ne idemo gore. Nego treba da uzmemo, ovo je ovdje bilo 2 cm, a ovdje ćemo negdje da odmerimo tih 2. Evo, ovo je 0, ovo je 2 i povučemo ovako. Evo ga, tako. E, i sad ide ova pomoćna, evo ide ovako. Tako, treba. Sad možemo ovo da skratimo i ovo ovdje da skratimo i da upišemo 30 ide ovdje, a ovdje ide 55 i uvijek pišete na sredini. I to je vaš crtež. Hvala na pažnji.